ono o čemu maštaju svi kada počnu da treniraju kajak su medalje sa najvećih takmičenja. Da ostvare svoj san mogu samo najuporniji. E to je jedna od glavnih osobina šabačkih takmičara, ne prođe olimpijada, svetsko ili evropsko prvenstvo ili svetski kup, a da u Šabac ne stigne neko od odličja. Na prvenstvu Evrope u Beogradu Milenko Zorić, dvosedu sa Tomićevićem, oborio je svetski rekord na 1000 metara i popeo se na najviši stepenik pobedničkog postolja. Rođeni Šapčanin, Nebojša Grujić, u dvosedu sa Novakovićem na 200 metara, stiže do srebra. Trka je generalno bila neizvesna, malo smo bolje od Španaca u startu krenuli, međutim oni su jaka iskusna posada, olimpijsko zlato iz Rija, pružili smo naš maksimum, pred kraj su nas malo obišli, osvojili smo srebrnu medalju, svakako smo obojica i srećni i naši treneri, ovo je već jedna u nizu godina, još jedna u nizu godina u kojoj osvajamo medalju, tako da mislim da treba svi da budemo ponosni. U stručnom štabu reprezentacije su i dva trenera Zorke. Imamo tri medalje, od čega dve u olimpijskim disciplinama, jednu gde smo standardni, znači u prva tri mesta. Mislim da je veliki uspeh i mislim da je jako dobar motiv za rad za svetsko prvenstvo, a s obzirom da imamo preko dva meseca razmaka između dva takmičenja, mislim da ćemo na svetskom potvrditi dobre rezultate. On je prezadovoljan nastupom šabački kajakaša i kaže da su prevazišli očekivanja. Svi takmičari su pokazali neki svoj nivo, visok nivo fizičke pripremljenosti. Mislim da smo ispunili zaista naša očekivanja, čak i prebacili. I mislim da ćemo nastaviti u buduće. Slede nam mediteranske igre, prvenstvo Evrope do 23 godine i tako dalje u naredna 2-3 vikenda, tako da paklen je raspored, ali naši takmičari su spremni na to, idemo na svako takmičenje potpuno spremni. Ovi sjajni momci znaju da se ne živi od stare slave, već vredno, bez obzira na vremenske prilike, treniraju za takmičenja koja ih očekuju. Spremamo se dalje za takmičenje za prvenstvo sveta koje je krajem avgusta. Pre toga nas čeka izborno takmičenje za četverac na 500 metara, tako da sad radimo jedno mesec dana pa ćemo vidjeti kako ćemo proći na tom izbornom. Na prvenstvu sveta sigurno veslamo Marko i ja dvosed, a za ostalo ćemo vidjeti. Ovo je samo još jedan dokaz posvećenosti sportu koji skoro uvek daje rezultate i upravo zbog toga treba očekivati nove medalje i titule od pre svega skromnih momaka i šabačkog kajak kluba Zorka.